pojačano može leci da se javi kada su povišene temperature i kada se hrana neadekvatno čuva ili sprema, pa se bakterija namnoži u hrani i najčešći su alimentarna trovanja hranom, pri čemu klinička slika je obično praćena povišenom temperaturom, velikim brojem stolica, velikim brojem da kažem vodenastih smrdljivih stolica koje može da traje 2 do 3 dana, različita je klinička slika, može da nekada i do 7 dana, zavisno od unešene količine hrane ili infektivne doze, kako mi kažemo, da dolazi i do teške dehidratacije, a bude tu i lakših slučajeva kada se registruju, odnosno uopšte, ili ne registruju 1 do 2 ređe stolice, s obzirom na način ishrane u toku leta, kada imamo i hranu bogatu voćem i povrćem, pa protumačimo negde da je to od hrane i sve zavisi od organizma.